I veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Kao što sam uvećao, za 10.000 subscribera će da snimimo moj Peugeotček. Tako da danas je tu sa mnom kum iza kamere i sad ćemo da snimimo ovaj prelepi Peugeot, tako da možemo da krenemo. Let's go! Dakle, prvo, kao što vidimo, 207, 1.4, 74 konja, tako nešto. 1.4, približi se malo da me čuju. Znači, gledaš me u oči, budeš što bliže mojim očima. Dakle, farovi. Vrhunski. Felne 16-ice ili 17-ice, ne znam šta mi Ćale rekao, ja se iskreno ne razumem toliko. Ajmo ovamo polako. Kao što rekao, imaš 74 konja, evo kao što vidite ovde smo sjebali retrovizor pa smo morali da ga lepimo, brate. Znači retrovizor je načisto uništen, ovde me neko udario na parking, tako da suncem u njegovo. Ovde oguljen, braćo, mislim, ja sad pričam o najgorim stvarima, ali sredit ćemo. Ovde može da stane prosječan, čekaj tablice da se krijemo. Ovdje možda stane prosječan, ja ne bi mogao da stanem, ja sam ogroman i debel, ali može stane jedno 4 Juana ili ti 15 Stojđe, tako da računajte ga. Veliko hvala svima za 10.000 suba. Neke bubice me napadaju među ovu šumu, brate. Hvala svima na 10.000 suba, stvarno veliki broj i kao što rekoh, sad ćemo dođi da vidiš unutra, bro. Vrhunski dizajn Francuza, brate. A kaži koliko lepo izgledam, buraz. A gledaj sad ovo. Pravi sam baja, ha? Kad me svaka vidi, zna da sa mnom nema zebancije. Ženo, izvini. Šta imam unutra? Šta imam unutra? Cash lova money. Znači flex kao baka prase sa 900 dinara, brate. Znači, cash is money, money is cash. Šta uradi? Kvakvi? Nešto sam zajebao. Nešto cik-cak. Zaključao sam auto na dugme. Imamo dugme za zaključavanje, nisam ni znao da postoji, iskreno. Imamo ovo dugme... Vodi malo. Imamo ovo. Imamo i ikonu ako nam treba pomoć. Ovdje imamo nešto... Dobro, sad se ugledam. Imamo ovo... Op, mučak. Voleli bi da vidite šta ima, a? A sad ćemo da otvorimo haubu da vam pokažem šta ima u Haunbi. Ali, jedan najbolji feature... Ovo je moj Peugeotček, znači dugme od ključa otvori. Gledaj sad, može? Čekaj, mnogo sporo, ponovo. Fidget. Gledaj sad. Ovdje vam, šta je jako interesantno kod ovog auta, to je ovaj display ovdje, dođi vamo, bro. Približi slobodno sad da vide. Dakle, imamo koji je radio, evo ja ću da uhvatim da te ne muči, bro. Imamo radio i gledaj sad kad mi kliknemo ovo dugme ovdje. Op. Dizel, znači koliko kilometra, ne znam, ovo je koliko je prosječna potrošnja, ovo je gradska potrošnja, na putu je dosta manja, ali to ću vam pričam uskoro. 32 km je moja prosječna brzina jer jebi ga gradska vožnja, koči stani. 8. oktobar, ili 8. kome? Dobro, 25 stepeni, danas je pakleno i imam još 300 km da pređem sa mojim gorivom koji imam i ovo je trenutna potrošnja, ali pošto ga ne vozim u nemere. Ovdje koliko je prešlo, kaže brat moj 163K, što je donekle i realno zato što je zadnji servis bio tada. Jedan dobar feature, gledajte sad ovo, svi se kurči imaju neki V8, neke opreme, gledaj moju opremu, kome može? I pustim. Ali, ovaj auto ima najobičniju opremu jer gledajte retrovizore, ovo me sad sramota da pokažem jer sam u mojoj Astri iz 2000. godine imao bolje. Na ovo podešavate vaš retrovizor kao i drugi. Jako genijalno Peugeot. Na ovaj gamepad, numpad. Ok, evo kako izgleda opet prednji deo, iskreno, više mi se sviđa pozadi nego napred. Zaboravio sam kako se otvarao, evo ga. Gledajte ovaj V16. Ovo je prvi auto koji ima V16, znači ima oko 1500 konja, tako nešto, oko 1500 konja. Ovdje akumulator, ovdje može plastika da se otvori, neću diram jer je sjebano. Neću ni da pipam mnogo jer ako budem pipao prljaću prste, onda ću morati da vas prozivam. Tako da, a što je ova cevka nema ništa, bro? Kakva? Ova cevka nema ništa, brate. Ko zna šta ti voziš, brate? Braćo, nek mi neko napiše u komentaru šta radi ova cevka i zašto nema ništa, brate. Boost injection. Možda nešto duha. Ovamo. Ovdje imamo turbo. Ovo je turbo, to je Twin Turbo 2JZ motor.
znači 2JZ, ovdje treba se sipa antifriz, to treba da se zameni u skorije vreme jer mi je bilo crklo nešto pa sam fikso, pa smo stavili vodu, tako da mora se izbaci voda i da se sipa novo. Sve u svemu 1.4, 74 konja, to sam kažem stvarno, neću se zabavam, 74 konja, ide lepo, vuče lepo dizel. Šta je dobro kod ovog auta? Što samo možeš ovo i zatvori se, razumeš? Nema additional damage. Additional damage. Šta je interesantno kod ovog auta, to je što stvarno mnogo malo troši, to me iskreno oduševilo jer je dizel, troši negde, evo sad ću iskreno da vam kažem, na autoputu 110, iako je to skoro pa i ne može da se vozi, troši 3,5 litra. Znači 3,5 litra na 110 na sat troši ovaj auto, čak i 3,2 na autoputu, ali kada ga vozite po gradu ili kada ga vozite 130, onda već potrošnja ide na oko 5 litra. Ne znam što reći. Ok, neko nam se javio, ali ne znamo o čemu se radi. Dakle, generalno ovdje šta imamo, gledaj sad, da ovi naši tuđmani što rade na pumpu možda pročitaju, pokaži ovo, brati. Gledaj što prljavo je denti. Denzo! Evo, ovo ne možda otvoriti, treba ključ. Pa braćo, ja ne vozim bilo šta, ja vozim isključivo ekskluzivu. Tako da stvarno, hvala još jednom na 10.000 suba, huge respect. Stvarno nevjerojatna brojka, nadam se da sam ispunio vaše očekivanja s ovim govnetom. Sad ćemo da idemo unutra, malo da se provozamo, da vidite kako to izgleda, iako nećete faktički da vidite ništa, ali nema veze, mi ćemo to da uradimo, tako da, let's go! Ako mi ne verujete šta 74 konja može da uradi, sad ću da vam pokažem. Jesi spreman, kume? Jel ima nešto da ne pocepam gumu? Nema. Da. Ali ga potpisujem ćeš još, bro. Nemoj. Uzimamo pojas i vežemo, kliknemo, op, klik, klak, malo je težak, a ja sam debel, boga mi imam 100 kila. Ali evo, laganina. Moment da se ja... 360 view... 360 brother, from another mother. Ok, sad ćemo polako da izađemo da vidite kako ide ovaj auto. Trenutno su prozori otvoreni jer je mnogo vrućina. Ali sad ćemo da ih zatvorimo da bi vidjeli koliko je tih unutra. Stvarno se ne čuje. Koliko stabilization? Ima? Ima. Pamet. Evo, zatvaramo prozor na klik klak zato što smo flex. Ok, trenutno smo na jako katastrofalnom putu. Tako, opa, ja se izvinjavam svima. Kume, mi ćeš gorimo, si svestan? Tako da, evo, sad idemo normalna brzina. Znači, na 2000 obrtaja ništa se ne čuje. Tako da to je to, sad ćemo da ga garimo još malo, pa se vidimo. Šta snimka? Za u neki timelapse. Timelapse, a ti snimaš mene. Te pametno. Evo sad ću da vidite koliko ide kad se nagazima, da ići ćemo nizbrdo, tako da će jako brzo da ovoli. Opet ću da vam pokažem ako uspem jer imam auto iza sebe, neću da pravim sad zebancije. Tako da krećemo, kume, za 3, 2, 1, sad. Ne mogu, ovo se tresem po meni. Hvataš li ga? Jedva. Dobro je. Da poginemo. 100, evo ljudi na prelepom putu, op, znači kucku ruc, no stabilization, otvoreni prozor, ja nikad ne vozim sa zatvorenim prozorima, ne umem, ne mogu. Kad je zima, sneg, evo prosek 3 litra, vozimo ga negde na 70, tako da laganina, brate, full priča. Tako da, hvala svima još jednom, ostavite like, sub i share ako želite još ovakvih klipova, pišite dole u komentaru i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!